Poštovane kolege, dobar dan svima i dobrodošli na konferenciju za medije. Danas su sa nama doktorka Darija Kisić-Tepavčević i doktor Predrag Kon i ja ću zamoliti na početku doktorku Dariju Kisić-Tepavčević da nam da pregled najnovijih podataka za danas. Izvolite. Poštovani novinari, u Republici Srbije od 15 časova do 15 časova današnjeg dana registrovano ukupno 9791 slučaj COVID-a. Od našeg posljednjeg izveštavanja do 15 časova testirani su uzorci od 6196 osoba, od kojih je 114 bilo pozitivno. Današnji procenat pozitivnosti je po prvi put ispod 2% i iznosi 1,8%. U ovom momentu hospitalizovano je 1750 pacijenata. Takođe, u ovom momentu na respiratoru se nalazi ukupno 48 pacijenata. Do današnjeg dana u Republici Srbiji testirano je ukupno 117474 osoba. Nažalost, od našeg posljednjeg izveštavanja u posljednja 24 časa preminile su još tri osobe kao posljedica infekcije ovim virusom. Tako da je na današnji dan ukupan broj preminulih od početka epidemije 203, a procenat smrtnosti iznosi 2,07%. Ukupan broj izlečenih građana do ovog momenta je 1971. Kada je u pitanju distribucija obolih osoba koje su trenutno hospitalizovani, njihova distribucija je sledeća. Na Klinici za infektivne i tropske bolesti Kliničkog centra Srbije nalaze se hospitalizovane 52 osobe. U Kliničkom centru Niš u starom delu 130, u novoj zgradi 25, u Kliničkom centru Vojvodine 35, u Kliničkom centru Kragujevac 46 osoba. U kliničko-bolničkom centru dr. Dragiša Mišović u Beogradu 119 pacijenata. U ovoj ustanovi hospitalizovano je i 32 dece, 15 majki, jedna beba, jedna porodilja, tri trudnice i ukupan broj žena koje se nalazi na operativi jeste 1. Na Klinici za pulmologiju Kliničkog centra Srbije na današnji dan nalazi se ukupno 37 pacijenata. U kliničko-bolničkom centru Zemun 210, kliničkom bolničkom centru Zvezdara 123, opšta bolnica Pančevo 77, opšta bolnica Leskovac 131, u vojnoj bolnici Karaburma nalazi se 55 pacijenata, na Institutu za ortopedsko-hiruške bolesti Banjica 98 pacijenata, na Beogradskom sajmu 135, u Studentskom domu Niš, paviljon 3, 52 pacijenta. U hali 1, Novosadskoj sajma, nalazi se 39 osoba. U Novom Pazaru, u Srednjoj medicinskoj školi, 2 heroja, 38 osoba. U privremenoj bolnici Hala sportova Kruševac nalazi se 20 pacijenata. U privremenoj bolnici Plava hala Čačak 11. U specijalnoj bolnici za rehabilitaciju Junaković Apatin 31 pacijent. U institutu za rehabilitaciju Selters Banja Mladenovac 33. U specijalnoj bolnici Merkur u Vrnjačkoj Banji 17 pacijenata. U institutu za lečenje i rehabilitaciju Niška Banja Radon u ovom momentu je hospitalizovano 100 pacijenata. U specijalnoj bolnici Soko Banja Novi Zavod 136 pacijenata. Kada su u pitanju ustanove socijalne zaštite za smeštaj korisnika i organizacije socijalne zaštite za smeštaj korisnika, do današnjeg dana ovaj virus je potvrđen kod 273 korisnika i 73 zaposlenih. Ovaj virus je potvrđen u ovom momentu u 24 ustanove ovoga tipa, a ukupan broj izlečenih korisnika ustanove socijalne zaštite iznosi 391, a broj izlečenih osoba koje su zaposlene u ustanovama socijalne zaštite iznosi 123. Ovo bi bili osnovni podaci koje se odnose na ukupno opterećenje obolevanjem i umiranjem COVID-19 u Republici Srbiji na današnji dan.
Hvala doktorki Kisić-Tepavčević. Kolege, možemo da počnemo sa pitanjima. Imamo više, pa ću vas zamoliti ako može po jedno po redakciji. Idemo sa Južnim vestima. Željko, izvolite. Hvala vam, Ana. Dobar dan. Željko Veljković, Južne vesti. Ko je zadužen za kontrolu sprovođenja mera u fabrikama? Vlada je pozvala privredu da se vrati u punu aktivnost. Imamo izveštaje iz više firmi u Nišu da se ne primenjuju baš sve mere. Šta su one mere koje poslodavci sada moraju da primenjuju i ko to zapravo u praksi kontroliše? Čini se da kontrole baš i nema. Hvala. Hvala, Željko. Ono što mogu da kažem je da svuda postoje zaposleni koji vode računa o zaštiti na radu, znači u svim ustanovama to postoji. Ako postoji takozvana interna kontrola, ona je vezana za osoblje koje se bave time i zaposlene koji se time bave. Ako postoji problema, to je vezano isto za inspekcije rada, i to je ono što mogu da kažem. Inače, svi imaju neke najosnovnije preporuke koje su potpuno jednake. Znači, distanciranje, eventualno zaštita ukoliko tog distanciranja nema, znači zaštita sa maskama, dezinfekcija ruku, upotreba zaštitnih rukavica, sve je to specifično zavisnosti od posla, ali to su najosnovnije stvari koje mora da se poštuju. Dezobarijere na ulasku, uvođenje računa prilikom ulaska svakog i provetravanje prostorija, to su neke najosnovnije. Centralna klima gde je da se ona sada izbegava, to jest ne koristi, da se koristi prirodna ventilacija, i to je ono najosnovnije. A kada je u pitanju zaštita na radu, ona nije počela sa COVID-om. To je osnovni koncept koji je u svim firmama se primenjuje za razlike aspekte poremećaja zdravlja. Dati su striktne preporuke svakoj ustanovi u zavisnosti od vrste posla koje obavlja, od načina organizacije posla, a u okviru ustanova postoji sektori koji su odgovorni za zaštitu na radu. Možemo dalje, izvolite, list Kurir, ako se ne varam. Jelena Ivić, Kurir. Kratko pitanje samo, do kada će važiti socijalna distanca među građanima i kolika bi ona trebalo da bude, s obzirom na to da smo mi generalno narod koji voli malo prisniji kontakt da održava. Hvala. Hvala. Pa, tu ćemo mi, epidemiolozi, biti uvek vrlo dosadni i stalno ponavljati jednog te isto. Znači, za nas je osnovna mera prevencije ta fizička distanca dokle god ovaj virus cirkuliše u populaciji. Međutim, jako je bitno navesti upravo ovo što stalno govorimo, koji su to osnovni koncepti ponašanja, preventivnog ponašanja, kako bi sprečili dalje održavanje ovoga virusa u našoj populaciji. Šta to znači? Znači, postoje mogućnosti da se vraćamo svakodnevnim životnim aktivnostima, a da to bude bezbedno. Nošenje maski u zatvorenim prostorima, kao i takođe sve ove opšte mere koje nam izgledaju banalne, ali koje smo videli da spašavaju živote, kao što su je provetravanje prostorija, pranje ruku, jeste jako bitno. I još je nešto bitno navesti da, bez obzira što moramo sada stalno da mislimo na ovaj virus, da svi od sebe učinimo sve da mu ne dozvolimo da opstane, da učinimo sve da se eliminiše iz naše populacije, da ipak to nije vrsta kontakta koja je kada u roku par sekundi prođete pored osobe, recimo, koja je u tom momentu rezervoar. Prema procenama ispitivanja Svetske zdravstvene organizacije, minimalna dužina kontakta između dve osobe na udaljenosti manje od 2 metra, od kojih nijedna nema nikakvu zaštitu, da bi se ostvarila dovoljan prenos odgovarajuće infektivne doze, iznosi 15 minuta. Znači,
to jeste teoretski koncept, sigurno da je bilo i slučajeva kada je potrebno kraći vremenski period zavisnosti od faze u kojoj se trenutno nalazi rezervoar zaraze, ali napominjem, ovo nam sve daje jednu teoretsku podlogu kako da svako od nas treba da se ponaša bez ikakvog nekog unošenja elemenata panike, nego imamo činjenice koje tu stoje ispred nas, imamo dostupne mere prevencije i svako od nas da individualno procenjuje taj rizik, da izbegava koliko god može da odlazi u neke zatvorene prostore gde je veliki broj ljudi, a ako mora da se u skladu sa tim i ponaša. Znači, mnogo je manje prisutna aktivnost virusa nego što je to bilo pre 2 meseca. Imamo indirektni pokazatelja da je oslabila i aktivnost virusa, to nam iz dana u dan kontinuirano pokazuju svi brojevi. Mnogo je bezbednije da se sada vraćamo u svakodnevne životne aktivnosti. Ovi pokazatelji očekujemo da će da budu sve bolji i bolji narednih dana. Međutim, ne smemo da zaboravimo na virus, ali opet napominjem, bez ikakvih elemenata panike, nego imajući u vidu sve ove činjenice, da svako od nas pravi neke svoje obrasce ponašanja, neka svoje pravila da smanji rizik da se inficira i da prenese infekciju na svoje najbliže. Dodao bih samo za Beograd i za Beograđane, zato što u petak počinje gradski saobraćaj. Ja bih rekao i naglasio da je on i dalje zabranjen za sve ostale osim za zaposlene u početku. To je jako važno. Zašto? Zato što virus još uvijek postoji u cirkulaciji, a gradski saobraćaj jeste jedno od vrlo rizičnih mesta za prenos. Tako da sve mere koje su tu naglašene i prikazane, zaista i molim, a pravo da vam kažem, na neki način i insistiram da se poštuju. Dakle, mi ćemo i dalje imati smanjivanje ove aktivnosti, pa će još više opadati rizik, onda će posle toga moći da ga koriste učenici, pa posle svi ostali, tek na kraju oni koji su najosjetljiviji, to su stariji od 65 i hronični bolesnici. To je nešto što zaista bi moralo da se ispoštuje i da oko toga ne bude dileme. Jer u autobuse, dakle, sada ulazi sa maskom i rukavicama. I to svi zaposleni treba da znaju. Vidjet ćemo kasnije kako se virus sve manje pokazuje aktivnost, verovatno će popuštati i ove mere koje su sada vrlo striktne. Da nam se ne desi sada da zbog saobraćaja i neophodnosti njegovog korišćenja pogoršamo situaciju u Beogradu. Izvolite dalje, Marko Subotić. Marko Subotić, Al Jazeera. Danas će najverovatno, to je sigurno, biti ukinuto vanredno stanje. Sada, da li je stručni ljudi u kriznom štabu, odnosno vi, da li ste svi bili jednoglasni za ukidanje vanrednog stanja ili je ovo kompromis koji je morao da bude napravljen sa političarima, jer smo pre 7 dana imali situaciju da se razmišlja o zatvaranju, odnosno zabrani kretanja od 80 sati, a već danas se ukida i vanredno stanje i sve se ostalo dozvoljava. Dakle, šta ste vi mislili o ukidanju vanredno stanje i da li je to prebrzo doneta odluka? I jedno praktično pitanje. Sada kada se počnu da otvaraju granice i kada ljudi koji se nalaze u Srbiji, a imaju radnu dozvolu u zemljama Evropske unije, kako se oni vraćaju? Neki od njih, potrebno im je testiranje, odnosno dokaz da su negativni na koronavirus. Da li će moći da se testiraju tim povodom da bi mogli da dokažu da nisu zaraženi? Hvala, Marko. Spomenuli ste reč kompromis u prvom pitanju, pa ja imam pitanje za vas. Kakav kompromis može da postoji kad je u pitanju zdravlje? Da li može da postoji? Nemate odgovor na pitanje ili... Ne znam da treba da odgovaram. Pa ja pitam vas. Kompromis u vezi zdravlja ne treba da postoji? Da, naravno da ne treba da postoji i sve naše odluke stručne su bile jednoglasne i uniformne. I to smo vam, mislim, svaki put i isticali.
Ne znam da li kolega vi imate nešto da dodate na to. Dobro, verovatno je pitanje zbog toga što sam ja rekao pred onaj pred ove prvomajske praznike da smo imali kompromis u okviru same struke, ali to podrazumeva da smo na kraju bili jednoglasni. Dakle, imali smo razmenu mišljenja. Ovde to nije bilo potrebno iz jednostavnog razloga što se jasno vidi opadanje aktivnosti virusa. To je sad pitanje kad je pogodni trenutak u toku 9. ili 10. nedelje, odavno je to bilo se znalo da će tada najverovatnije da se ukida vanredno stanje. Govorimo o periodu koji je dosta ranije. Znači, mi znamo da će ovo da se nastavi i tada smo i upozoravali da je moguće ukidati vanredno stanje, ali zadržati proglašenu epidemiju gde i dalje vanredne mere mogu da se sprovode. Tako da je vanredno stanje samo omogućavalo korišćenje vojske i policije i to je bilo vrlo korisno i je stvorilo tu efikasnost, bar je tako naše iskustvo, sasvim sigurno će se o tome raspravljati, verovatno čak i istorijski, ali nikakve dileme nismo imali oko toga da treba da se ukida vanredno stanje, baš nikakve, jer nama i nije cilj da održavamo vanredno stanje, nego se što pre vratimo u redovan život. A kada je u pitanju diskusije koje je kolega spomenuo, ona se pre svega odnosila na neku dužinu policijskog časa u tom momentu, ali moram da napomenem da su i tu epidemiološki deo našeg štaba da je bio jednoglasan. Mi smo ti koji su najrigidniji i koji sagledavaju značaj čak i dva dana. Pri čemu činjenica jeste da je sada značajno oslabila aktivnost virusa u odnosu na moment kad je ušao u populaciju, a ta granica kada će se uvesti ili ukinuti određene mere je arbitrarna, zavisi od zemlje do zemlje, ali zahteva jedan aktivan epidemiološki nadzor i da vam bude jasno da bez obzira što će se ukinuti vanredno stanje, mi ćemo i dalje imati aktivan epidemiološki nadzor, možda kada i nadamo se ono što očekujemo u narednom vremenskom periodu, dalji pad učestalosti i obolevanja i umiranja ka prvo jednocifrenim brojima pa nultim vrednostima, mi ćemo i dalje raditi ovim intenzitetom, ovim tok, znači sa jednim aktivnim epidemiološkim nadzorom. Pretpostavljam da vam tada u tom momentu to i neće biti toliko interesantno, ali to je generalno naš posao. Mi se uglavnom ni ne vidimo, radimo uglavnom u pozadini. Evo, ovo su neke situacije kada, nažalost, epidemiološka struka dolazi na videlo, kažem nažalost, zato što su to uvek ovako neke vanredne situacije. Pa, kada su u pitanju putnici u međunarodnom saobraćaju, to ste... To još uvek, ne samo kod nas, nego generalno na nivou sveta ne postoji neki konsenzus. Sada su počele pojedinačne zemlje da razmatraju unošenje određenih pravila kao obavezan uslov za ulazak u zemlju i mi ćemo u tom smeru, još uvek diskutujemo na tu temu, par opcija dolazi u obzir, u svakom slučaju će se vršiti provera statusa kada je u pitanju ovaj virus svih ljudi koji ulaze u našu zemlju. Sad, da li će da bude to potvrda koja će se raditi u zemlji odakle dolazi ta osoba ili u našoj zemlji, to još uvek ne znamo. U ovom, na današnji dan ne, ali u bliskoj budućnosti da. I da li će morati to da zvati svoj? Da. Ukoliko, ako možete, ukoliko samo, molim vas, da, bez mikrofona, ako pa nije dobro, problem. Pa dobro, evo da odgovorimo, hvala. Pošto je to u jednom kontinuitetu. Ukoliko je to na lični zahtev osobe i zbog ličnih potreba, a bez utvrđenih indikacija za testiranje, onda da.
Još uvek ne postoji takva mogućnost u našoj zemlji, ali s obzirom da je u svim zemljama u Evropi i u svetu se, ako već nije uvelo, onda se razmišlja o uvođenju i takve kategorije, to ćemo raditi i mi. Možemo dalje, izvolite, Dragana. Izvolite. Dragana Petrović, Srpski telegraf. Gostujući jutros na prvoj televiziji, profesor Nestorović je rekao da je epidemija gotova, da je virus toliko slab da je pravo vreme da se što više ljudi zarazi i da bi u tom slučaju imali lakšu kliničku sliku. Kako ovo komentarišete, kao i činjenicu da profesor Nestorović često u javnosti iznosi drugačije, da ne kažem suprotan stav u odnosu na vaše? Hvala vam. Pa znate što, to biste trebali da pitate profesora Nestorovića. To bi bilo najispravniji odgovor u ovom momentu. Nije ništa neistinito što je izneo profesor, osim što je on uvek dosta optimističniji nego što su naša sagledavanja na osnovu činjenica kojima raspolažemo u tom momentu. Ja ne bih rekla da su to suprotna mišljenja, to su mišljenje jednog vrsnog kliničara sa njegovog aspekta. Naši su pogledi sa tek neke preventivne strane nešto drugačiji, ni slučajno nisu različiti, ali gledamo različite aspekte, ali ono što je činjenica, svi bismo voljeli da verujemo da je to baš tako, a podaci koje pratimo i koje svaki dan vas izveštavamo idu u tom pravcu. Pa znate šta, to generalno kada primetite da je slabija aktivnost virusa, velika je verovatnoća da bi se tako nešto desilo. Međutim, potpuno bi bilo neodgovorno sebe dovesti svesno u određeni rizik kada postoje određene preventivne mere kako to da sprečite. Na kraju krajeva ne znate kako će se virus ponašati u jednom organizmu. Velika je verovatnoća da u organizmu koji je zdrav, bez hroničnih bolesti, da će to da prođe brzo i lako, ali to ne mora da bude tako. To se tako pokazalo kod čitavog niza bolesti. Tako da takav koncept svesnog dolaženja u rizik i obolevanja ne možemo da prihvatimo u 21. veku. Epidemiolog ne može da kaže kad ima 114 pozitivnih u jednom danu da je epidemija završena. Jednostavno to ne može da izgovori. Ovaj kliničar može zato što jednostavno vidi kraj i vidi ga unapred i tako, slobodnim rečnikom, tako to se izražava. Što se tiče samog zaražavanja, epidemiolog nikad ne sme ni u jednoj prilici da preporučuje zaražavanje. To je potpuno suprotno svemu onome što epidemiolog mora da radi, a to je da preventivno spreči svaku mogućnost zaražavanja. Teoretisanje po tom pitanju smatram da nije prihvatljivo pred opštom javnošću, ali to je samo moje mišljenje. Nije, zašto? Zato što mi možemo da pričamo među sobom, virus je najverovatnije slabiji i tako dalje, međutim, neko će to shvatiti potpuno ozbiljno i otići i zaraziti se i dobiti možda neku tešku formu i ko je onda tu jednostavno izazvao tako nešto. Prema tome, mi možemo uopšteno da pričamo, ali pred javnošću kad pričamo moramo vrlo da vodimo računa kao epidemiolozi. Kliničar sebi može da dozvoli da gleda to iz svog ugla, a to očigledno da je vrlo osetljivo kada to posmatra opšta javnost i čini se da postoje ogromne razlike. Tih ogromnih razlika zaista nema, ali ima očigledno drugačijeg odnosa prema javnoj reči. Možemo dalje. Jovana, Glas Amerike, izvolite. Jovana Đurović, Glas Amerike. Apelujete na građane da se čuvaju i dalje s obzirom na to da se ukida vanredno stanje i volela bih da porazgovaramo malo o cenama zaštitne opreme. Mnogi građani kažu da je za njih preskupo da daju nekoliko stotina dinara dnevno kako bi menjali maske redovno da bi bile učinkovite. Evo sad kažete, u javnom prevozu su obavezne i maske i rukavice. Kako se život vraća u normalu, zaštitna oprema će nam biti potrebna. Od sutra, koliko sam razumela, prestaje da važi, ako Skupština ukine vanredno stanje, prestaje da važi uredba o ograničavanju cena maske i rukavica, ali ajde da ne spekulišemo o cenama. Da se držimo ovih 120 dinara maksimalno za masku, 40 za rukavice, građani ugrubo računaju, ako su to tri maske dnevno i nekoliko pari rukavica, to je 100 evra mesečno.
mnogi ne mogu to da priušte. E sad, ja znam da vi ne odlučujete o cenama, ali da li biste kao članovi kriznog štaba smatrali da bi bilo dobro da preporučite da država na neki način ograniči te cene, kao što znamo da je u Italiji maska 50 centi, znači očito je da može da se nešto uradi po tom pitanju, kako građani ne bi štedeli na opremi, jer pretpostavljam da se onda i rizik od zaraze povećava, ako se i frekvencija kontakata i kretanje povećava. Hvala. Hvala, Jovana. Pa, vaše pitanje na mestu, čak bi ga i podržao, jer jeste bitno da to ne bude preskupo, mislim, skupo nije, ali da ne bude skupo za čoveka koji inače je prinuđen da vodi računa o svakom dinaru. Svakako da je korišćenje zaštitne opreme korisno u ovom periodu. Ali odmah da vam kažem još jednu stvar, što je isto istina. Nama će virus slabiti i za nekoliko nedelja postupno gotovo je izvesno nestati i samo se sporadično pojavljivati. Tako da će i potreba za zaštitnom opremom koju sad, znači, menjat će se to jednostavno ćemo morati da budemo dosadni pa da kažemo ovo treba, ovo ne treba. U stvari, doći ćemo do toga da će svako da procenjuje sam rizik i da se tako ponaša. U ovoj situaciji kakva je sada, imamo tu obavezu i slažem se s vama da to neko vreme treba definisati koje možemo da preporučimo da to bude ograničena cena, makar ovako koliko je bila, ako ne i niža. Moram da kažem da ja isto podržavam vaše pitanje, ali kada su u pitanju ove opšte mere prevencije, znači ta mehanička barijera u smislu nošenja maski koji se preporučuje i zahteva u zatvorenim prostorima, to mogu da budu i pamučne maske. Znači u opštoj populaciji koje mogu da se šiju i koje mogu da se peru. Znači tako da to je isto značajna mera. Što se tiče rukavica, njihov preventivni značaj je ograničen. Pokazano je da uglavnom ima psihološki karakter i ne može da zameni pranje ruku. Tako da nošenje rukavica nije ni sa stručnog aspekta nešto što se zahteva. Prevoz je specifično mesto zato što znači veliki broj ljudi, velika fluktuacija ljudi i specifična situacija da niste odmah u prilici da operete ruke kada izađete iz javnog prevoza. To je jedna specifična situacija. U svim drugim situacijama, ako možete odmah nakon boravka u zatvorenom prostoru da operete ruke, to je mnogo značajnija i bolja mera prevencije. Možemo dalje, ako se ne varam, Srbija danas. Poštovanje, Milica Tomić, portal srbijadanas.com. Kada osobe koje su ozdravile od COVID-19 virusa mogu bezbedno da se vrate na svoja posla i da li povodom njih moraju da se preduzimaju neke posebne mere? I samo još jedno pitanje, da li smatrate kao struka da su građani Srbije se prebrzo vratili normalnom životu, budući da smo svedoci u prethodna dva dana da su kafići i ulice bile pune, a građani Srbije ne nose zaštitnu opremu? Hvala. Hvala vam. Ovo drugo ću ja da ovim. Znate šta, nismo se prebrzo vratili, jednostavno moramo se vratiti u život. Ovo kako se građani ponašaju, to jednostavno pokazuje njihovo nedostajanje svega toga. Bez obzira na to, moramo opet da upozoravamo da jednostavno se vraćamo u život ne samo zbog kafića, nego i zbog posla i svega ostalog. Mislim da ipak je ušlo ljudima u svest. Čini se stvarno kad se pogleda da je opet sve prepuno. Međutim, ja sam juče slučajno bio na Tašmajdanu, pa kad pogledate, kad prolazite, vi ipak vidite da se drže ove te distance, da ljudi idu po dvoje. Jesu kafići puni, ali je, to jest tamo što sam video, ali opet postoji neka distanca. Nisam doživeo da je tu bilo baš nešto puno mogućnosti zaražavanja. Ono što je jako bitno, to je ova, da kad stanete s nekim da razgovarate, da budete na distanci ili da koristite masku u tom trenutku. To je jako važno, jer i dužina tog
tog razgovora i te kako ima veze. Da li ćete vi samo da kažete zdravo ili da progovorite par reči ili pričati jedno pola sata, to apsolutno nije isto. Tako isto i da li se nalazite jedno do drugog na udaljenosti manjoj od metra, tu sasvim sigurno ako jedan zaraženi preneće na drugog. Prema tome, to su te stvari o kojima moramo stalno da razmišljamo. Vraćat ćemo se u život. I nije to taj život, još uvijek. Daleko smo mi to. U gradski saobraćaj, kada govorimo o Beogradu, ja se orijentišem prema Beogradu zato što sam iz Gradskog zavoda za javno zdravlje Beograd. Žila kucavica je saobraćaj. To je jednostavno to kada počne normalno da funkcioniše, tek tada može da se kaže da se vratio ovaj život. I zato toliko i pominjem saobraćaj. Jer to je jedno od glavnih mesta gde dolazi do prenosa respiratornih, pored škola, normalno, pored škola i dečijih kolektiva. To je bilo, sad sam zaboravio prvo. Šta je bilo prvo pitanje? Prvo pitanje je bilo kada osobe koje su bile zaražene, tačnije koje su ozdravile od korona virusa, mogu da se vrate dalje na posao i da li za njih postoje neke posebne mere, da li će se primjenjivati? Pa sada, po sadašnjoj proceduri, osoba je hospitalizowana kada se utvrdi da je COVID pozitivna, nakon prvog negativnog testa ide u kućnu izolaciju 2 nedelje, kada se ponovo radi drugi test, ukoliko je i drugi test negativan, onda se osoba smatra zdrava, može da se vrati u svakodnevne životne aktivnosti i ona nam povećava kolektivni imunitet i dobro je imati takvu osobu u svojoj blizini i kolektivu. Možemo dalje, izvolite, redakcija CINS-a, izvolite. Jovana Tomić, CINS, možete li nam reći koliko je u Srbiji od početka epidemije do danas bilo onih ljudi koji su umrli, a koji su bili suspektni na koronavirus? Znači, to su ljudi koji nisu testirani, kod kojih nije potvrđen virus, ali su sahranjeni po svim procedurama kao da su zaraženi, ali nisu ušli u statistiku umrlih od korone. Hvala vam. Ja ne znam taj broj, sasvim sigurno da postoji. I to su oni koji nisu praktično, nije se stiglo da budu testirani, a prethodno su umrli sa dijagnozom sumnje na korona infekciju i vidjet ćemo, to će kasnije analize potvrditi. Ali moram da kažem da su to bili sporadični slučajevi bolesti, odnosno preminulih osoba. Imali smo i par slučajeva kada je došlo do akutnog zrčanog zastoja u toku transporta u bolnicu. Radilo se uvek osobama koje su imale i druga oboljenja, pridružena hronična oboljenja, tako da je vrlo teško utvrditi taj neposredni uzrok smrti, a čak smo u par slučajeva radili i postmortalno uzimanje brisa, tako da smo se trudili da ovaj broj bude sveden na minimum, ali sigurno da je postojalo i nažalost i takvih osoba. Hvala, imamo još jedno pitanje. Aha, još dva, izvinjam se. Televizija B92, izvolite. Da, Verica Novčić, televizija B92. Pitanje je za doktorku Dariju Kisić-Tepavčević. S obzirom da se od sutra ukida vanredno stanje, hoće li biti promjena u dinamici testiranja nadalje? I zatim, kakva su vaše očekivanja po pitanju mogućnosti pojave drugog talasa epidemije za koje se pretpostavlja da bi mogao biti moguć u oktobru, novembru? Kada u pitanju prvo pitanje i indikacije za testiranje, kao što smo vi rekli, nezavisno od toga da li je vanredno stanje ili ne, mi nastavljamo da radimo naš posao, sprovodimo aktivan epidemiološki nadzor i sve indikacije ostaju iste, uz čak potencijalne mogućnosti da se one i proširuju, pogotovo ukoliko za ove putnike u međunarodnom saobraćaju, za putovanja, za potrebe službenih putovanja, pošto je izvesno da će granice da budu otvorene, tako da ono što je bilo sada sigurno će ostati uz mogućnost i nekog testiranja na lični zahtev ako postoji potreba za to. Što se tiče drugog pitanja, pa taj drugi talas koji se sve više spominje nije ni to nešto što po prvi put spominjemo tek od COVID-a. To je uobičajen jedan tok, grafički tok širenja neke zarazne bolesti protiv
protiv koje ne postoji vakcina i koje imaju sezonu. Tako da to jeste nešto što je izvesno. Znamo da se u periodu kada počne jesen, zima, da se javljaju kapljične infekcije, oboljenja slična gripu, koronavirus spada u ovu grupu oboljenja i ako se desi da preživi leto, izvesno je da će nam doći i na jesen. Međutim, napominjem, nikad više u ovakvom obimu, nikad više u ovakvom stepenu, za razliku od 6. marta kada je prvi put ušao u našu populaciju, kada je kolektivni imunitet bio nula, sad on više nije takav, sve više i više i postepeno ga gradimo i nadamo se, ukoliko on preživi i cirkuliše među nama, da ćemo ga prevesti u onaj oblik koji će za nas biti bezazlen i koji će izazivati ili blage prehlade ili čak potpuno asimptomatske oblike bolesti. To ne može da se desi sada, to je izvesno, ali on jeste sve slabiji i slabiji. Ako se i pojavi na jesen, mi smo svi spremni, ne samo kao država, nego i kao pojedinci. Već znamo i kako da se ponašamo u tom smislu i kako da smanjimo verovatnoću da budemo zaraženi. A mnogi od nas su već istekli imunitet i onda ne samo da štite sebe, već i svoju okolinu. Vidjet ćemo nakon ovog testiranja da procenimo imunitet, vidjet ćemo koliki je kolektivni imunitet i u skladu sa tim ćemo svakako se i ponašati. U svakom slučaju, nekog kolektivnog imuniteta posle ovog, da kažem, prvog talasa sasvim sigurno imamo i on verovatno nije jednak na celoj teritoriji, pa ćemo i to moći da vidimo, pa će onda tako i da se priprema. I posljednje pitanje za danas, Davor, agencija Fonit, izvolite. Juče ujutru smo imali priliku na javnom servisu da čujemo doktorku Beogradske hitne pomoći koja je rekla da distanca među biciklistima mora biti 10 metara. Da. Pa me zanima odakle to i po čemu su biciklisti najopasniji izvor zaraze. Pa to biste isto trebali da pitate doktorku koja je to iznala. Ne, ali ima u okviru tih sportskih preporuka, verovatno zato što biciklisti idu određenom brzinom, pa ono što izdišu u pojačanoj ventilaciji, praktično sustiže ono pozadi. Ja sam čitao da čak 20 metara mora da bude razmak. Nikad nisam se udubljivao u to, ali ima tu neke, i recimo kod džoginga, kod trčanja, kad idu paralelno, oni moraju da budu na metar i po rastojanja, a koji su jedan iza drugog čak do 5 metara. Ali to je jedna hipotetička osnova kada biste vi kontinuirano išli stalno iza jedne osobe i kontinuirano udisali sve što ona izdahne. Znači, to je baš jedna baš hipotetička osnova, ali ako već znamo da postoji mogućnost, onda se možemo ponašati u skladu sa tim. Hvala doktorki Kisić-Tepavčević, hvala doktoru Konu. Dragi kolege, hvala i vama. Koristim priliku također samo da vas obavestim da je naredna konferencija za medije predstavnika medicinskog kriznog štaba planirana za ponedeljak. Ukoliko bude potrebe, bit će i ranije, o čemu ćemo vas blagovremeno obavestiti. Hvala svima.